To bi bio odgovor na prvo pitanje. E sad, doktorka, pratiš što ja sam hteo da vam postavim dva ili tri pitanja. Vi ste već o tome pričali, ali ja to pitao bih vas ipak vezano za situaciju u Francuskoj. Tu smo imali pre nekoliko meseci ono paljenje policijskih stanica. To mi je nekako nemoguće da nije isplanirano i da je neko to zapravo pokrenuo. Imamo zatim kolektivne pljačke supermarketa, to ima koliko hoćete ovih videa na Instagramu, Facebooku. Analitičari naši uglavnom govore da će Francuska i Nemačka biti jedna od prvih zemalja koje će potpuno stradati u Evropi, da će ih pojesti ratovi, krize, onda ove sad migracije muslimana. Da li mislite i vi to? Već ste pomenuli da ono, po Tarabićima, daj Bože, Srbija neće biti pod bombama. I da li mislite da će Nemačka i Francuska biti jedna od prvih država koje će stradati i šta će biti sa Amerikom? Tu se isto govori dosta, Belci su u velikom problemu, isto vidimo gomile tih videa gde crnci lude, uzme motku, uzme sekiru ili prosto samo iz šamara ili iz udara zato što je neko belac. Usput mu uzme novčanik ili mu čak i ne uzme. Znači, bitno je samo da ga izudara. Dakle, ta mržnja raste na rasnom nivou ili na bilo kom drugom nivou svuda u svetu, pa da, slažem se s vama da idu krizna vremena. Šta mislite o tome, pošto ste eto, i živite delimično u Francuskoj, delimično u Srbiji, kako je sad tamo stanje i da li će Francuska biti jedna od prvih zemalja koja će stradati u Evropi? Pa jako je loše stanje. Ne mislim, materijalno se još uvijek drže, ali loše je stanje zato što, eto, to je, kažem, polazim od toga, Francuska je velika sila nuklearna, imala je odličnu politiku prema mnogim zemljama. Važno je za zemlju koja je bila sredina. Znači, kada zarate jedni, zarate drugi, Francuzi idu, pregovaraju i traže mir. Nikada nisu podsticali neki rat. To je bila onako, pa politika traži sredinu, pregovara i sa sovjetskom, komunističkom Rusijom, sa, ne znam, NATO i Amerikom u ono doba. Znači, uvek su bili ta neka sredina i poštovali su druge narode, imali su taj etno pristup i govorili, De Gaulle je uvek govorio, ja sklapam dogovore sa državama i narodima, a ne sa režimima. Znači, nije bilo ono podržavam ovaj režim ili onaj režim, nego je držao sve. Išao je u komunističku Kinu, išao je u komunističku Sovjetsku Rusiju, među prvima zapadni lider koji je ispoštovao. U Kini je nekoliko rečenica rekao na kineskom, u Rusiji je nekoliko rečenica rekao na ruskom, hteo je da kaže da ih poštuje. To je jedini zapadni lider, u pravom smislu reči, ne ovo nisu lideri, ovo su skakavci, moljci, komarci, što god hoćete. Jedini istorijski, evropski preostali, ajde možda još i Mitterrand malo posle njega i to je kraj, lider koji je poštovao i narode i države i kulture i nacije i svog ambasadora kad ga je slao u Peking, on je rekao gospodine nekog svog Francuza u ono vreme, imam samo jednu stvar da vam kažem, nemam šta da vas spremam, samo ne zaboravite da u Kini žive Kinezi. Samo mu je rekao prike, nauči ko su ispoštuju. Nemoj da glumiš tamo nekog petlića, nego ispoštuj narod da ideš. To je bila ta politika. Sada, Francuska to dugo već nema i vaše pitanje je bilo da će to biti prva zemlja koja će stradati. Ta zemlja već strada. Ta zemlja već strada, imate atentate na svakom koraku, to jača ovu takozvanu desnicu, kako se to kaže, desnicu, tamo nema ni desnice ni levice, to je sve bez veze, mislim, to znate, imate globaliste i antiglobaliste, nema tu desno, levo, to svi imaju po pitanju tim manje više iste stavove, kad je u pitanju taj ekonomski moment, tako da su to zastarele podele, a pogotovo kod nas u Srbiji, kad se priča o nekoj desnici i levici, to je besmisleno, to ne postoji, to su samo apelacije. Politika je loša i to jača te neke krugove, ali svi su oni pod kapom predizbornih medija, medija drže strane oligarhijske grupe i naređuju šta mora da se priča. Znate, zato sam ja jako osetljiva na tu priču o slobodi medija, kad se kaže u svetu sloboda, ma nisu nigde slobodni, nigde.
U Francuskoj glavna medija drži čovek koji ima nacionalnost izraelsku i sad, mislim, on je to što jeste, ali ajte, probajte da pričate nešto protiv Izraela. Nema šanse. Razumete? Ne, mislim, to je tako. Dao je pare i gotovo. I ne da da se... A zato imate ova alternativna medija kao što ste vi i drugi izvanredna. Ali glavna medija su kompletno pod kontrolom ono koji plaća. Ista stvar u Americi, ista svuda. Francuska strada već sad, da li najviše to ne znam, ali možda najviše proporcionalno, jer to bila zemlja ljudskih prava i zemlja sloboda, i sa tog stanovišta je svakako tačno da najviše strada, jer je to bila zemlja koja se najviše borila da se ne strada. Imate atentate svuda, i sad više ne znate da ćete u nekom metrou, u nekom kafeu da odjednom nešto pukne, da vam neko zabije nož u leđa vama kao nevinom čoveku. Znači, to nisu oni atentati posle Drugog svetskog rata, koje je CIA naravno manipulisala uvek, koji su, neki od njih su bili ipak ciljani, jer crvene brigade su imale ciljane atentate, upati tog nekog političara, pa ga kidnapuje njega i njegovo dete, a ne baca bombu baš bilo gde. Ja? Mada je bilo i ovakvih. Ali uglavnom su bile ciljane. To imate u filmovima Koste Gavrasa, Latinska Amerika, kako se oni spremaju i kako kidnapuju, samo te tačno gađaju tamo gde je zlo. Znači, uzmi političare, uzmi njihovu decu, uzmi njih, ali nemoj običan narod, nemoj da gađaš bilo gde. A ovde imate, bukvalno kod ovih fanatika islamskih, tu imate, bukvalno baci bilo gde, sad ono, kova žena u metrou, sve ću da dignem u vazduh. Ja verujem da ona uopšte to nije, ona je žena verovatno neka jadnica koja je gledala kako stradaju u Palestini i ona je to rekla iz sasvim drugih razloga, verovatno, kažem, u psihotičnom stanju. Ali otkud policija zna? Znači, morali su da je likvidiraju, jer on je, no, neće da pokaže šta ima ispod, da li ima bombe, da... Tako da je to strašno. I tu, u tom pogledu, Francuska zaista najviše strada, zato što je to bila zemlja koja je najviše radila da se ne strada, najviše azilana, to je zemlja azila. Prva i najjača zemlja azila je Francuska. Znači, davala je političke azile narodima, izbjeglicama, da li su Kurdi, da li su ovi, da li su naši iz Balkana, da se... Nema ko nije. Ja sam radila u Centru za izbjeglice za vreme ratova na Balkanu i svima sam pomagala, i ovima koji su bežali iz Hrvatske, i iz Slovenije, iz Kosova, iz Bosne, iz Srbije, koji su odlazili, kogod njih teo da ratuje. Ja sam im pomagala, znam šta je Francuska zemlja azila. S obzirom na to da je to takva zemlja, ona zaista najviše stala. Jer sad imaju svuda atentate, i to ove atentate koji, kažem, koji gađaju nevine ljude, svuda je neko opsadno stanje, nigde, svuda su te specijalci, su svuda raspoređeni, jer se ne zna gde će napukne, da će biti voz, da li metro, da li kafana, da li, ne znam, neka sala.